Gledajući na sve evropske države, pošto je Srbija evropska država, i posmatrajući ustavne parlamentarne monarhije i njihov razvoj od istorijskog doba pa sve do danas, možemo primetiti da su to vodeće zemlje ovog perioda. Naime, u svakom smislu društvenog razvoja, počev od nekog političkog do socijalnog, društvenog, kulturnog i bilo kog razvoja, evropske monarhije kao što su Švedska, zatim Španija, Velika Britanija i ostale prednjače u društvenom razvoju. Srbija, dokle u svojoj istoriji, u svojom prethodnom periodu prolazila kroz fazu monarhije, ona je gazila krupnim koracima i nije zaostajala za tim evropskim državama. Danas, kada je skrenula sa kursa, sada je tu gde jeste i mislim da uopšte nije potrebno komentarisati stanje i put Srbije koji ona trenutno korača. Mislim da jednostavno treba ponovo vratiti monarhiju u Srbiju. Neko postaje monarhista, a ja sam od uvek bila monarhista. Od samog rođenja, uopšte kada sam spoznala svet i uopšte neko znanje o sebi, ja sam jedino znala za monarhiju i za takav sistem koji je po pričanju okoline, mojih prijatelja, roditelja i ostale rodbine, bio jedini pravi put za našu zemlju, za naš razvoj i naravno za nas mlade gde ćemo odrastati, gde ćemo se školovati i naravno sutra živeti. Tako da ja kao monarhista od samog svog rođenja uvek ću biti monarhista.